Nastavlja se saradnja Pirotskog sa pozorištima iz drugih gradova, članovima zajednice profesionalnih pozorišta Srbije. Na Pirotskoj sceni 25. aprila biće odigran komad Duplo golo Kruševačkog pozorišta. To je napravljeno po motivima filma The Full Monty, to je jedna komedija o radnicima u tranzitnom društvu i mislim da će našoj publici biti zanimljivo, a posle toga, odmah posle prvomajskih praznika, ćemo imati tu priliku da ugostimo ansambl pozorišta Zoran Radmilović iz Zaječara, koji je radio predstavu Čehovljeva soba, to je sklop, ako se ne varam, 9 Čehovljevih priča, možemo reći da je neka klasika. Ono što imam kao podatak je da je onako puno nabijeno emocijama, muzikom, uživo, sviranjem na sceni, tako da verujem da će naša publika u ovom sledećem periodu imati šta da pogleda. Karte se kupuju u Pirotskom pozorištu ili na biletarnici pre početka predstave. Kroz gostujuće, ali i predstave gradskog pozorišta, neguje se raznovrsnost žanrova na pirotskoj pozorišnoj sceni. Mislim da Narodno pozorište Pirot uvek nekako bilo ispred svoga vremena. Nekako stvari koje smo radili su se tek posle nekog vremena pokazale savršene, fantastične i što je, na primjer, primjer za to je predstava Žabar, koja možda u Pirotu nije naišla na ne znam kakav odjek kao takva neobična, eksperimentalna, ali je ta predstava učestvovala na festivalu u Beču. Tako da nekako smo uvek bili ispred svog vremena i mislim da ćemo, trudit ćemo se da to ostanemo, a ono što nam pokazuje da smo mi jesmo na dobrom putu, to je veliki, stvarno veliki broj mlade publike koja u poslednjih par godina dolazi u pozorište. Već se priprema nova predstava, posle nedavne premijere Bajke o pozorištu. I dalje se i u Pirotu i Nišu igra koprodukcija Komad Barbelo o psima i deci. Narodno pozorište Pirot tokom maja očekuju gostovanja u Leskovcu i Kruševcu, potom i u Zaječarskom pozorištu.